Ćao, u serijalu Ajde da ispravljamo Srbiju, Let's Dirty Serbia 333, ja nastavljam da snimam serijal. Šta su gospoda u gradskoj kući koja hoće 12 godina da vladaju, Milenko Filipović, njegov sinčić i ostali oko njega koji menjaju iz stranke u stranku, preletaju tamo da love ima, šta su uradili, kako su napravili gradsku plažu? Paste digresiju. Ja imam socijalnu pomoć 2450 dinara, oko 5000 nešto dobijemo ja i žena. Sa 5000 dinara vi ne možete detetu obezbediti 2 dana života. Znači ja trebam da udem u kinesku radnju, kupim dete, da bi imao dete, a Milenko i njegov sinčić, oni će već iz banaka gde su prikrili novac, moći svoje potomstvo da obezbede. Baš njih briga. Ja sam ih kritikovao tamo za neki put, dva put prave isti put, dođite proverite da su dva put pravili isti put i razliku para da ste im zaplenuli. E sad da vidite šta njegov drugi čovjek, Milenka Filipović, je neki Igor Reljić, pre 2 godine meni predlaže sa socijalnom pomoću već 11 godina od države Srbije i hvala državi Srbiji što me pomaže. Bog je dao zdravlja. A ovakvim radnicima, njih na ulicu, bre, stavite sposobnije, to je nesposoban čovjek, po 5 puta metalne cevi ubada u beton, pa vadi, pa skraćuje, pa predužava, pa daje tu nekom kriminalcu što drži hotel, pa to su šokovi, to goćeš sastanak, taj što drži hotel, poslovni, profesionalni sastanak, poslovni, sa njim dodržiš, sudario se Mercedesom, popio viske, malo više, u sobi je boluje, sekretarica kaže, pa kakav je to direktor najjačeg hotela u Vojvodini, to direktor? Sudario se Mercedesom, zakrije se sa viskijem. To poslovni ljudi, takvi vode hotele. To je da plačeš, da plačeš. Ja 3 seta uradim za 7000 eura idejnih rešenja kako da privuče goste iz celog sveta. 3 seta ideja, to su ideje koje koštaju. Ja budaletini pričam, ko da budali na pijaci pričaš da ima veštački paradajz koji je 300 dinara? On ne veruje, on prode za 30, neki je nakro. Ciganu nekom pričaš. Isto kod ciganu da nekom pričaš. Znači, to je jedna seljačina bez škole, ima na poker aparat, ima hotel. Pola Dunava je oceko. Drug Tito Josip Broz, Bog mu dao ovakvu dušu u raju, je napravio plažu i ta plaža, pogledajte sad ovu plažu, ta plaža vam je bila u pesku, imali ste stolove, dolazili su Česi, snimali su se emisije, snimali su se filmovi, edukativni i tako dalje. E, Milenko Filipović potparol, Igor Reljić, koji ne znam kako se on tamo zaposlio, ja verujem da on ne zna da pertle veže, kad krene veže pertle, on verovatno pali svetlost kupatila. Znači, to je takav tip intelektualnog čoveka. Džabe fakulteti, govori o sposobnostima. Pazite intelektualnu misao njegovu. Kaže, napravi ti Živku plažu. Ko? Ja sa socijalnom pomoću, pa kako će ja sa moje 2000 dinara platim traktor, je 1500 dinara prevoz peska. Pogledajte, molim te, koliko je on peska naso, ako je uopšte i nasipo Milenko Filipović peska na gradsku plažu. Ovo vam je gradska plaža u Sremskim Karlovcima, 9000 godina starom gradu. Deponije smeća, pozapošljavao je sve cigane, ima 170 cigana gore. 15 cigana jednom ulicom ide sa nabadačom i otimaju se ko će nabosti papirić. Zašto? Zašto ta sredstva da bi cigani bili mirni da ne bi krali? Ma daj dislocira ih u Beograd, dislocira ih u neku opštinu, nađi im negde bre. Nemoj na silu zapošljavati ljude. On opšte peska nije na plažu naso. Evo pogledajte. Ovde sad treba neko se kupa, neko žensko dete, malo neka devojčica sedne, ona će dobiti upalu jajnika. I kako će ona tužiti Milenka Filipovića? Pogledajte ovo, to nije pesak, to je beton. To je beton. Pogledajte plaža kakva. Evo sada prilazi čovek, turista neki, došao iz Engleske, ne egzist za lut, ovde probao vina, došao da se okupa na gradskoj plaži. Pogledajte koliko su to asocijalno debilasti ljudi. Pogledajte, pogledajte, ovo kao neki pesak. Sad ću vam ja izvaditi taj pesak, a otićete na štrand i proverite ga na štrandu kakva je plaža. Pogledajte pesak. Tu nema 5 mm peska. 5 mm. Levo, desno, Bože, ne daj Bože da odu upašće u muljske rupe. Muljska rupa može da vam polobi zglob. Sad vam je nameštanje kod doktora zgloba. 2000 evrića. Moraš da podmitiš, čekaš godinu dana. To su vam doktori Srbije. Evo sad sam ja išao da lek podignem u apoteku, ubeđuje me da sam 6 lekova takih podigo. Kad sam ga ja rekao, napiši mi na papir to što si sad rekao, ne sme da napiši na papir. Zaposlio se čovjek preko veze, neki bradica. Zamisli, čovjek došao na radno mesto preko veze u Sremskim Karlovcima u apoteci. Ja kažem, napiši mi sad to lepo na papir da sam ja 6 lekova podigo. On kao, jao pa niste podigli 6, ja sam pogrešio. Pa ako hoćete da plati to što si ti mene mentalno uvredio sada. Pa znate, ja se izvinjavam. Pa šta ja imam od tvog izvini? Aj ti napusti to radno mesto, daj nekom jedniku tamo što glođe.
jedno parče leba 5 dana. Tako i taj Filipović, kretenčina, debilčina, debela, advokačina, mafijaščina, koji nije lustriran na Evropskoj uniji. Jel vi znate da ja imam članstvo Evropske unije? Ja socijalno ugroženi, pa to je apsurd Srbije. Mene je za rođendan 3. jula Evropska unija poslala zahtev da popunim, ja popunim, oni kaže hvala, od sad ste građanin Evropske unije. Ja mogu bez ičega da putujem po Evropskoj uniji, Barozo mi dao performans. Znate šta je performans? Pošto ja sve što ovo snimam, ja direktno šaljem njemu u kabinet, oni kažu hvala, mi ćemo ovo da obradimo, prevedemo i vidimo kako se u Srbiji živi. I vidimo što oni rade od para koje mi damo za pomoć. E pa sad da vam kažem, druže Barozo, pošto verovatno i vi ovo slušate, ovaj video. Šta oni rade od para? Oni to sve pokradu. 99%, 1% nešto urade da to liči da su uradili. Tako to u Srbiji funkcioniše, zato smo mi 200. po ekonomskom razvoju. Oni da hoće nešto da rade, nešto malo Đilas u Beogradu čeprkne i to vam je sve. Marko Velja Ilić je čeprko radio, to su par ljudima koji stvarno skidam kapu. Evo Ivica je jedan čovjek kojem ja isto skidam kapu, Ivica isto hoće da radi, vredan je. Njega ne bi da diram. On je okej, čovek, igrač i može on par ljudi da stvori. Ali ovi ostali, žali Bože, to je sve lopato Milenka Filipovića i sve jedan logor za sađenje salate za Evropsku uniju. B klase, B klase. Sve te političare u prevremenu penziju i penziju, ako ćete ukidati penzioni fond, dajte im da prežive, da se ne poubijaju, povešaju, pošto je to naučilo na visokoj nozi da živi, dajte im da sade salatu. Tako će se odvići od ekonomskog bezobrazloga. To se zove ekonomski bezobrazlog. Paste drugi čovek opštine koja je 9000 godina stara. Čoveku koji je radio u Zvezdi. Ja sam Živko Bajc, Sremski Karlovci, Doka 321205. Ja sam radio u firmi Zvezda. Firmu Zvezda su pokrali policajci i kriminalci, mešetari. I Crnogorci. Odvukli su Crnogorci paruštine dole, deca su im izgunila Mercedesima brzine na krivinama, jel to tako Bog uradi? Oće ćaća da kupi sinu 350 na sat, a seljačina, Bože mi oprosti, neki me laka duša, sednu u takav auto, a u Crnoj Gori vam ide svaki 15 metara krivina i to od stene, nije to Vojvodina od zemlje, krivina pa udari u zemlju, pa se prevene pa još ostane živ. Tamo kad zalepiš u stenu nebržo života, džabe to, sve te akcije nebržo života, kad su ta deca sva na drogama, oni isto nemaju neki veliki izlaz, sem turizma. Izlaz Sremskih Karlovaca je turizam. Kako Karlovci mogu turizam da ponude? Moja žena isto socijalno ugrožena, jedno Japanci u centru zalutalo turistu objašnjava šta su Sremski Karlovci. Pa gde je to turistički radnik koji je mazno turu i namestio turu? Gde su ta banda ekipa? Pa pobegli u kafančunu neku da se napiju i da podele pare. E tako vam turizam u Srbiji funkcioniš. Oni koji vole, navijači Dinama Putinovog iz Moskve dođu, ja trojicu svoj odvedem kući, napio se, popio domaće rakije, popio, kažu, u životu se boje, nismo proveli, vade me 100 dolara. Kome 100 dolara? Meni nikad u životu nećeš platiti gostoprimstvo. Aj ti lepo se na voz, jel te treba para za voz, ja nešto malo imam da... Ne, hvala, ljube, brata, zapisali adrese, dodali na Facebooku, dodali. Kad je to Putin čuo, nema pisma sad koje ne pročita o meni. Kad je Putin čuo da je savjetnik KGB-a i prvi temelj izlio temelj KGB-a 1700 i neke godine, Sava Vaselinović, tri ćerke je imao sa ženom iz Italije 22 godine, on imao 50 godina. I granicu je razgraničio sa Kinom, Sava, naš čovek, podignuta je crkva, podignut je spomenik tom Savi. On je majka i alfa i omega bio ruskog kralja. Nagovorio je ruskog kralja da napadnu Turke, napali su, sjebali i Hrvat izdo, ko će drugi nego Hrvat zbog katoličke crkve, izdo revoluciju i pukne revolucija, izdade su centralne snage srpske i hrvatske, pošto su Hrvati isto napali Turke. Hrvati su okej ljudi, već i u njima ima ko među nama. Gomile smotanih koje treba lopatom krčiti da rade i sade salatu. Znate? Nije svuda, svi smo mi isti, mi smo jedno telo, Srbi, Hrvati, Slovenci. E sad, kako je tamo u Hrvatskoj i u Sloveniji problema, tako ima i ovde. E, ovo je gradska plaža, vidite, znači, onaj koji dođe turista, on treba ovo da gleda, gledajte ovu deponiju smeća. Pa to je Marijenko Pilipović pričao i celi Karlovci napravio vam ljudi plažu. Je li to plaža, ljudi? Koja gradska plaža u Evropi ovo ima? I kolika je kazna gradonačelniku za ovo što je ovde, a što je zaposlio toliki kadar u komunalnoj? Otićite u komunalno, pola izbeglica radi mafijaša što imaju dve kuće, jednu ovde, jednu tamo u Hrvatskoj, i oni cigane preko uslovljavanja i ocenjivanja zapošljavaju. To vam je komunalno Sremski Karlovci. A da vam u opštini ne pričam, igraju se žmure po